Trebali smo da se upitamo, uzim sve u obzir ove što se oko nas dešava, imali izlaze iz jednog takvog vrtloga, tog vrtloga koji ne samo da je svetski vrtlog, već i vrtlog za svaku od ličnosti u tom svetu. Čitavoj strukturi, jel da? Od potpuno najdaljih ideja do izgleda do najdublje suštine duše. Da li ostaje neki deo duše koji se drži podalje? Koji nekako sve te naše sve te naše učešće u opštim vrtlozima podnosi i opstaje bez obzira na sve vrtloge. Moji čestiti filozofi bi kazali da to mora biti neka vrsta nekog ja koje treba da bude prisutno čak i onda kad ja ne mislim o tome da je prisutno, nego je prisutno kad ja mislim samo na nekakav predmet, bilo koji predmet percepcije ili mišljenja. Da li je i ono zahvaćeno pod uslovom da ga ima, jel? Da li je ono tada zahvaćeno tim celokupnim vrtlogom? To je pitanje. Ako bismo gledali sasvim široku strukturu ličnosti, kazali bismo da svakako celokupna ličnost je nešto poput, pa recimo, crnog luka. Stalno odvajaš nekakve slojeve, nekakve horizonte nove, otvaraš i tako dalje, skidaš te ljuske i na kraju kad skineš sve ljuske vidiš da ispod njih zapravo nema ništa. Da. Bar je tako nekako mislila zapadna misao do evo našeg vremena, možda i sad misle, još uvek ubeđeni u to da su ispali jako pametni u 20. veku i naravno prethodno. I da je zapravo ličnost takve strukture, ja to ne verujem uopšte. Ličnost je takva da može istovremeno da bude i u nekakvom odnosu, recimo s nekim da razgovara ili da se mazi, i da nekako istovremeno bude izvan tog odnosa, da bude sama za sebe. Da nekako uspeva da preživljava. Da bi znala, jel, šta se to njoj dešava kad joj se dešava. Čini se kao da bez tog dela ja koji ne pripada baš nekom naročito svesnom delu ličnosti, ne bismo ne imali ličnosti, jer ne bi imalo na što da se kači bilo šta što izazove karakter ličnosti, jer nema ličnosti bez njenog karaktera. Barem ne ljudske ličnosti. Da li to znači da imamo nekakve šanse, pa verovatno da shvatimo taj vrtlog. Da, pod uslovom da je ovo svesno ja kaže, hej, čekaj, stani, čekaj da stane malo, da se dovedem u situaciju da pripozovem ono što mora moći pratiti sve moje predstave, ovo moje ja, kao nekakvo dvostruko, a opet jedno. Ne bi bilo ovog svesnog ja da nema ovog drugog.
a ovo drugo opet, mogli bismo da kažemo nekako, prazno bi bilo. Tako valjda izgleda smrt, ovaj, kao prestanak tih percepcija. Jel? Ovaj. Možda i neko bi znao. Bilo kako, ovaj, šire strukture od strukture ličnosti, to su kolektivne strukture od porodice ili ne znam, najdraže osobe, dece, preko širih struktura ovaj, života u nekom gradu ili pripadanja jednom narodu ili nekoj rasi ili nekoj vrsti kao što je Homo sapiens. Jel? U tim širim strukturama smo još manje vlasnici svojih, ovaj, svoje sudbine nego u ovom ličnom odnosu samima prema sebi. Jedino što smo nekako stalno okrenuti, uslovno govoreći, toj spoljašnjosti, jel? Percepcija i odnosa u perceptivnom polju, jel? Koji naravno mogu da znače sve najvažnije na ovom svetu. Ovaj. I tog pogleda u sebe same, ovaj, koji nam zapravo čitavu stvar omogućava. Teško je shvatiti ovaj, zapravo zašto nikada kulturni moment da je kritika manje zanimljiva od samokritike, ili da kažemo pozitivno, ovaj, da je samokritika zanimljivija od kritike, pogotovo kritike drugih, jel? Ovaj, jer ni kritika drugih ne bi imala smisla kada samo kritika ne bi izgradila stav, to jest ne samo stav onoga kako na prvi pogled meni izgleda odnos nekog drugog prema meni, nego pre svega moj odnos prema bilo kom drugom, jel? Čudno je to da su ovaj, neki značajni mislioci govorili o tome da se naš odnos prema stvarima u stvari pokazuje kao odnos prema nekom drugom čoveku. To je posebno zanimljivo da se pokazuje kao tačno u perspektivi ovog našeg konzumerizma, tog neprekidnog korišćenja, otvaramo nešto, trpavamo nešto u sebe, bacamo onda to, konzumiramo jedno, drugo, treće, ovo, ono. Svi smo postali bestidni navodni hedonisti. Kažem navodni zato što još da bi hedonizam ikakav smisao imao, on bi još morao da bude nekakav zaista neko poznavanje mogućnosti ovaj, uživanja. Ovaj, a to vidimo da nije slučaj. Ovaj, više je slučaj da imamo posla sa svinjama koje samo guraju, trpaju, nabijaju za ne znam kao da se to može sačuvati. To, u tim strukturama bi bilo mnogo bolje kada bismo taj preokret napravili, jel? Kada bismo uzeli kao prvi stav etike taj da uvijek tražimo više od sebe nego drugoga. To bi značilo taj povratak toj izvornoj samosvesti tom nekom, kažem ja, koja, eto, Kant je to nazvao onim što mora moći pratiti sve naše predstave. Evo. Ili da pristanemo na ovu logiku, da kažemo, crnog luka, evo, u kome se iza svega ne krije ništa, zapravo. Evo. To je nekakva logika nihilizma, ovog nihilizma koji praktično vrlo često sami sprovodimo zaneti ovim vrtlogom o kome sve vreme pričamo. Ja, to da, eto, mazimo sebe, da učinimo nešto sebi, da se bojimo da ćemo ostati negde uskraćeni. Nekako je to, ovaj, više ispada jedna, umesto hedonizma, i svi kao da dobijemo više nekakvu epikurejsku ekonomiju, gde je uglavnom važno da ne boli. Sad, koliko će da prija, nije bitno, prija će možda neće toliko, ovaj, ali to, tako je većina. Ovaj. Ona manjina nije naravno mnogo pametnija, ona je, za razliku od epikurejske, ovaj,
epikurijskog hedonizma, taj kirenjanski, jel, starogrčki hedonizam. On, to su ove kamikaze koje uzimaju Amanitu muskariju ili razne ovaj, produkte hemijske industrije koje ovaj, imaju psihotropno svojstvo. Bilo kako bilo, ovaj, u jednom i u drugom slučaju čovjek ostaje uskraćen za profinjenost tog hedonizma koji zapravo bi trebalo da donosi najveće zadovoljstvo, jel, kada bi se već bilo hedonista. Na drugoj strani vidimo da je vrlo često nekakva suprotnost hedonizmu, taj neki stoicizam, ovaj, takođe ovde kao mentalna struktura ovaj, zastupljen, vrlo čudan, ovaj, kao da je još uvek u stanju ropstva taj stoik koji svom gospodaru kaže moš me peći, moš me seći, ništa mi ne možeš u stvari. To bi bila njegova samosvest, on na taj način sam sebe brani, jer bi inače prosto bi sasvim postao stvar, što zapravo u nekom smislu robovlasnik, kao vlasnik čoveka uopšte i hoće za mene. Jer sad taj stoik u nama se brani tako što se tvrdo držimo nekog mišljenja, još pojačano, jel, u odnosu na samu strukturu ličnosti kao karakternu strukturu, dakle, ova stoička struktura kod nas je ta struktura nepromenljivosti. To što je htjelo da priživi u vreme ropstva, jel, ona je tada imala neku važnu ulogu, ali pošto smo, što bi Crnogorci rekli, ličnosno ovaj, obično nedokazani stvorovi, ovaj, onda nas to dovodi do toga da zapravo kvarimo svoju ličnost koja bi mogla da bude daleko zanimljivija. Pitanje je zapravo, zato što se ličnost stvara dugo, ovaj, tako da možda je kasnije sve kozmetika, ali ne stvara se ovaj, pucnjem ovaj, prstiju. Ovaj, bilo kako, dakle, ako već hedonisti nisu u stanju da vole sebe toliko da bi ovaj, vrhunsko zadovoljstvo imali, te su dakle samo svinje, ovaj, onda okrenimo glavu od toga i vidimo šta nam ostaje. Ostaje nam sve ono čega smo se najčešće odrekli u savremenom svetu. Umesto laži da dođemo do istine, jer svi znamo kad lažemo, toliko možemo da učinimo, jel? Da ne lažemo, na primjer, ovaj. Da imamo reč, dakle, ono čega nema, jel? Nešto što je postalo ovaj, druga strana. Pa ipak i kad ima reči, nju nije nužno naravno dati, ovaj, tada se na drugi način brani ta stoička ličnost. Ovaj. Ona naravno za svoju sudbinu nije kriva, nju je pogodila sudbina. Sudbina je nešto što stoik ovaj, priznaje. Tako sve svoje mane u borbi za sobstvenu slobodu on pripisuje zapravo sudbini koja ga je omela da bude bolji ili tako. Taj stoik Srbinu. U još jednim kolektivnim strukturama stvari su samo komplikovanije i više podležu tehnici odnosa, to zna socijalna psihologija ovaj, koja se dugo razvijala i s koje se razvila čitava tehnika upravljanja ovaj, jedan svojevrsni, da kažemo, unutarnji menadžment koji se obavlja po automatici optimizacije ulaganja i maksimizacije performansi i onda profita, naravno. Jel, ovaj. To možemo da vidimo zapravo u čak i ako su u opticaju moralne norme ili ovaj,
moralne norme svezane sa društvenim uspehom ili uticajem ili priznanjem. Kažem, onim priznanjem koje je zapravo potrebno svakom čoveku, to jest da nije prosto naprosto biološki pojedinac. Mi možemo da budemo biološki pojedinac, ali moramo biti još nešto da bismo sebe zapravo zvali homo sapiensom, jer to nije naprosto biološka vrsta, to je vrsta koja je označena sapijencijom, nekom mudrošću, razboritošću, rekao bi Aristotel. Da li prema tome treba ipak malo voleti sebe, pa ovaj pseudohedonistički stav, iako čisto hedonistički stav, nije bog zna šta, ali ovaj pseudohedonistički o kome smo govorili, može sebi da učini zanimljivim kritiku sopstvenog ponašanja. Da li se može stvoriti zapravo klima da to postane nekakva privatna radnja, ali doslovno privatna radnja bez nekakvih doktrinarnih uputstava, jel? To inače kako pogledati u sebe, to je obično vrlo jednostavno i svima je jasno da im odmah padaju na pamet neprijatne stvari o sebi, kada o tome govore. Zato se to izbegava, jel? Ta politika epikurejstva u masi, jel, se zapravo, čak i kad je kirenjanski epikureizam u pitanju, on zapravo prikriva ovaj osnovni epikurejski, da zapravo ipak ne treba da boli, jel, da je možda bolje ostati bez nečega i lišiti se nečeg, nego izložiti se riziku da uživanje nečega ima svoje neprijatne posledice. To i to zvuči onako razborito, jel, tako kad se načelno govori, osim naravno kad su u pitanju stvari koje najviše želimo, jel. Tu je onda pitanje te zapravo ljubavi prema sebi, koja u tom ovom našem narcisoidnom svetu zapravo i nije neka ljubav prema sebi, nego je glumljena ljubav prema sebi, to jest neka vrsta opšteg priterivanja na samoobožavanje. To naravno dolazi iz medija, i tu se najviše reklamira takav odnos prema svetu. Ali je mnogo tragičnije da svi ostali oblici, pa i medijski, zapravo zatiru tu ličnost koja bi bila usred svakovrsne bede, ipak pomalo gospodska je našla 5 minuta za sebe, da kažem. Ne, doslovno 5 minuta, ali vidimo da mnogi ne nalaze ni 5 minuta zapravo za sebe, uvek je sve to idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Zašto? Pa vreme teče, mi idemo dalje, vrtlog nosi, mi moramo da idemo dalje, oni nas nose. Radimo isto što smo radili, ne znamo šta to zapravo više radimo. I iz vrtloga nemamo načina da izađemo, osim ukoliko na neki način se nečeg ne domognemo, što bi mogo da nas izvuče iz njega nečeg. U doslovnom vrtlogu to bi moralo da bude nešto s polja, jel? Ovde je s polja u pravoslavlju Bog. Bog nismo mi, Bog je izvan nas, Boga tražimo. Tako da, ideja o vrtlogu bi mogla da podrazumeva tu Božju ruku, ne samo njene simboličke učinke, kao što je to slučaj kad je u pitanju Maradonin gol. Ali za to se mora biti spreman onaj ko prosto padne u vrtlog i samo gleda ono što mu se nalazi ispred i vidi da tone i vidi da će da potone na kraju. Taj će to teško da, ne, teško da će biti spreman zapravo za tu ruku spasa. Zato ljudi odbacuju vrlo često te ruke, jer šta ako se ispostavi da
im se neće oprostiti sve ono što su zapravo očime su zagadili svoju ličnost koju bi inače trebali da vole, jel? I za koju bi trebali da znaju da kad se odreknu ovaj nekog od sobstvenih poroka koji su rđevi, dakle prema drugim ljudima, pre svega. Onda zapravo usmere na neku drugu stranu. Ljudi često to rade veštački, ovaj. Žena je karakteristična da, na primjer, kad su imale veliku ljubav, one zavrde, pa se postanu i izgube i onda postanu pobožne, na primjer. Kod mnogih ljudi se to događa sa nekim drugim nesrećama. Pa ipak, ovaj, u svem tome je vrlo mnogo se mistifikuje to dolaženje do samog sebe, jel, ovaj, pošto je za to samo potrebno da se stane u jednom trenutku, ovaj, i da se pogleda unutar sebe. Ovaj. I kad se dođe do stanja u kome nešto može da se učini protiv svih svojih navika, onda znači da postajemo na neki način bolji. Ovaj. Onda znači da postajemo i dostojniji za one najdraže stvari koje bismo hteli. Ovaj. Bilo za društveno priznanje, bilo za ljubav, bilo za neku vrstu uspeha. Jel? Prosto neki ne mogu da uspeju zato što imaju dovoljno, nedovoljno dobar moral. Čak i u slučaju kada se radi o plitkoj bari sa velikim krokodilima. Jel? Bojim se da na ovaj ili na ovaj način svi moramo da se s njima suočimo. Ovaj, i još su hipici znali da nema više mogućnosti da se pobegne. Da su to iluzije, ta rajska ostrava, jel, ili pak boravak u udaljenim šumovitim predelima gde nema ni ovaj, signala mobilne telefonije. Jel. Ili nema veze, neka ima. Kod nas je se ljudi foliraju, ovaj, ovde se forsira selo, a u stvari niko ne želi da ode na to selo, na selo mora stalno da se radi. Ovaj. To je jedno selo, je uvek izlaz za one koji žele da zarane glavu u pesak i da radeći u ime naravno navodne koristi, ovaj, navodno za nekog drugog, zapravo ne rade ništa drugo nego samo i dalje sklanjaju glavu od sebe. Ovaj. Čak i onda kada imaju šanse da im bude bolje. Jel? Dakle, razni su načini da čovjek ne dođe do samog sebe, ali jedan prost način je taj da zastane i da kaže i vredi li sve ovo što ja radim i šta uopšte vredi, kakav sam ja to, jel? Zašto ja pričam da volim da pomažem ljudima, zašto pričam da sam vernik ili da volim svoju porodicu ili da imam navodno nekakve prijatelje. Šta ja u tome dajem? Jel? Da li su moji prijatelji bolji od mene ili gori? Jel? Trebali bi da su bolji, jel, obično. Gledajući Freuda ovaj, s njegovom šalom o tome da nikak ne bih pripadao društvu ovakvih isti kao ja, ovaj, čovjek bi doista pomislio da bi čovjek tražio društvo onih koji su bolji od njih. Ili gde osjećaju da postoji, kako bismo rekli u normalnom registru, nekakav razuman kvalitet ljudi sa kojima se družimo. Ovaj. Ali takvi oblici druženja postaju sve ređe, a ostaju oni kontakti koji su nužni. Jel? Bilo da su poslovni, bilo da su porodični, bilo da su komšijski. Jel? Čak bi bilo koji način života mogao da opravda da se opravda time što će čovek tu ili tamo da dođe do sebe samog. Ovaj. I doista, nije važno da li se događa na selu, u varošici, u gradu, u megalopolisu ili šta god već. Možda je upravo srazmena ta težina ovaj, dolaska, ovaj, dolaska do sebe. Opet
oni koji su nadu to izgubili, trebali bi da vrate sebi nekakvu nadu. Jer čak i kad nađu Boga, trebali bi da vole i da se raduju u životu i njegovim mogućnostima koje on dozvoljava i koje nisu samo use, nase i podase, još ponešto. Jer te use, nase i podase, one nas približavaju više onom rubu životinskom, nego što pokazuje našu božansku prirodu, jel? Jer bez obzira koliko smo od prirode zavisni, Bogom smo stvoreni, ili bez obzira na to što smo Bogom stvoreni, mi smo jednako tako i od prirode nekakve zavisni. I tu prirodu možemo da principiramo upravo kao neku vezu sa Bogom. Zato je Spinoza bio panteist i video Boga zapravo u svemu. Ali srpska vera nije panteizam, ona kaže da je čovjek sam po sebi nešto nesavršeno, da je Bog nešto savršeno i da treba da ga traži izvan sebe. Jer koliko god snage da ulaže, on dolazi do nečeg nesavršenog. Ali je pitanje da li to što je nesavršeno bolje ili gore. Da li je bogougodnije ili je, što bi rekli, šejtansko, ne? Zato napred, ne u vir, nego pogled gore, i gledaj, tražiti ruku spasa. Da je ponovno aktivno, čekajući Godoa. Čekamo li Godoa svi? Ili to samo subjektivni utisak? U ovom slučaju moj. Možda, iako na privatnom planu to izgleda logično, društveni plan je takav da ne možemo da kažemo kako kolektivitet, kako bi se kolektivitet uklopio u to, mada potpuno je jasno da se nalazimo u takvoj situaciji da nam neka kupovina vremena jedino igra, pod uslovom da svi drugi uslovi ostane isti. A da došlo i ti uslovi koji bi trebalo da ostane isti, nisu povoljni. Čekamo Godoa. Ne znamo da on neće doći. Iako smo razočarani, mi ipak ne znamo da Godoa neće doći. Drugim rečima, čovjek mora da uzme stvari u svoje ruke, jer oni koji su tu da brinu o našoj sudbini, jel bar posredno, obično uzimaju stvari u svoje ruke, da ih tek pretvaraju u tamošnje zakone ili već što god. Kako god uzmemo, da neko stanje iščekivanja koje se emituje i sa kolektivnog nivoa i iz ove naše svakodnevice koja je takva kakva je, a ona je takva kakva može da bude, ne može da bude drugačija nego onako kako jeste. Bilo kom delu društva da pričamo o starima, neki stari koji su za mnogo što krivi već su otišli. Neki, da, govorimo o masi, neki im od nas koji smo još tu, gotovo da se stidimo svoje uloge, bar svoje generacije ili snopa jednog generacije koje znamo za sebe, o njihovu držanju tokom života. Tako da onda pokuda mladih ljudi deluje bedno, iznad svega, šta bi oni pomogli nego da budu opet onakvi kakvi jesu. Čak i verujem da su današnji mladi bar negde nešto nose bolje, jer nisu morali da dožive sve one iluzije koje smo mi morali da preživimo. Pa ipak ne može život nikoga da liši svega onoga što u životu nužno dolazi.
da je interesovanje za IT toliko veliko, vidjet ćemo tek kada u nekom trenutku bude dovoljno IT-evaca. Ljudi koji misle da mogu da takozvanim radom na kompjuteru na ovaj zarade novac, znači mogu, ali to problem. Biće toga dovoljno, pa će se pojaviti nešto novo. Ovdje je dovoljno imati kompjuter. Što većina može sebe da priušti ovdje. I da na, preko kompjutera da više ne čeka Godot. Ovi ostali koji se samo zabavljaju, oni se oni Godot čekaju ovaj, tako igrajući se da im prođe vreme. Ovaj, da li je to tako strašno? Što se igraju, pa ne naravno, nego što bude vreme, čekajući da doje. Jer ovo s te strane sigurno doći neće. Da li je to uopšte nekakva dilema, tome da treba da se dogodi nešto, da se pojavi neko ili da bilo šta od toga. Nešto što može dramatično da promeni tok stvari oko nas, možda i nas same. Ukoliko bismo uopšte poželili da bilo šta na svojim prekrasnim jastvima ovaj, poželimo da promenimo. Vjerojatno samo fizički bi neki menjali kad bi mogli. A inače, pošto sve to ne mogu, među vremenom čekaju Godoa. Čekaju Godoa, čak i oni koji ne cede tek pukim slučajem, nego rade. I imaju izgovor za to da ne misle o sebi, ovaj, nego onda rad, ja radim čovjek. To je u stvari glavna poenta, znači, u životu. Ja sedim i radim, ja sam, nisam ja trut neki tamo društveni, ja radim. Ne. A to što ne mislim ni o čemu, ovaj, Bože moj, radim, ne, treba zaraditi za porodicu, za sebe, za elementarne potrebe, ja radim. Ne, da, on, nakon te uloge, ovaj, on nema više snage da ovaj, se pokrene. To je tako svuda. Nema ni jedna zemlja u kojoj je drugačije, ovaj, kod nas to možda manje, mogli bismo da kažemo. Ali pošteno govoreći, kada bi čovjek zarađivao novac, tako što bi samo 8 sati sedeo i ne radio ništa, pod uslovom da ne sme da radi nešto posebno, jel? Ovaj, i tada bi se vraćao kući umor. Uopšte, kada ti neko oduzme ovaj, vreme, a nisi rob, onda je ovaj, onda je vrlo teško zapravo čak i ništa ne raditi. Nekada u Turskoj postoje takozvani državni dembel, taj koji nije smeo ništa naročito da radi. Mogu da jede šta hoće, da pije šta hoće. Mislim da bi mnogi poželjeli ovde ovaj, u današnje vreme, a to je bilo tako i ranije. Ta čudna linija razvoja našeg naroda od 45. na ovamo, koja više nije išla nekim razvojnim tokom, iako je teško da je ranije išlo nekim razvojnim tokom, jer istorija uopšte ne ide baš nešto razumsko u svom kretanju, ovaj, ali doista taj osjećaj da ne treba raditi i da se ne treba obrazovati, pa ja sam dovoljno pametan i super ako ne radim ništa, to je onaj minimalni ovaj, kako se zove, način života koji kaže, eto, to je nekakav standard. E, iza njih idu oni koji rade, jel? Oni koji rade, oni imaju sva opravdanja jer oni rade. Znači, i doista, čovjek ne može ne verovati. Ovaj. Dođe joj bez posla, mrtvi umorni. Šta god radi čovjek, bilo šta. Prosto ako moraš da si negde, na nekom mestu, da provedeš 8 sati, ovaj, to je muka živa. Zapravo, bila muha tolika ili ne, kako god bilo, radeći 8 sati bez prekida ili ne radeći ništa bez prekida, 8, to jest 8 sati, ovaj, čovjek bi umoran što god bi radio. I tada bi kazao, evo gledaj, ja moram da ne radim ništa, da bih eto nešto donao kući, jel? Kakav je tvoj posao? Moj posao da ne radim ništa. Evo, šta je ništa? Pa ništa. Jel?
mogu da jedem, da spavam, da zapalim cigaru, ne mogu da spavam. Recimo da ne može da se spava. E onda idu oni koji drže stvari u svojim rukama, to jest misle da ih drže, koji su ruke uzeli, to jest dizgine sudbine nekako smatraju da drže u svojim rukama, moleći se Bogu ili pak ne, koji smatraju da je zapravo taj gotov tu, samo ga ovi ostali ne vide, jel? I naravno, on je donekle u pravu. Čak kad pogleda, podignemo to dalje na lestvici moći, vidimo da je to nama odlučuju mnogi ljudi. Mi njih ne poznajemo. Nekima možda znamo lik mogu, meni lik ne znamo od tih takvih. Da ne mi je to stvarno. I sada, od jednih čekamo da nešto ne urade, a od drugih čekamo da nešto urade. Šta to diktira? Pa to diktira naša pozicija. Šta je u toj poziciji bitno? Pa evo gde si. Bitno je to gde si, a mi smo na jednom mestu koje su svi obilazili. Prometno mesto neko, Balkan, Srbije. I evo tu sad svako od nas pomalo u toj gužu i uticaja treba da nađe svoj sobstveni izraz i da živi koliko je moguće srećan život. E sad to koliko je moguće srećan život, to je odavno prestalo. U nekim stvarima smo shvatili da god neće doći. Ona neće doći da te voli, ti nećeš otići i da voliš nju, nego ću čekati da te ona voli. Lažno ćemo se i dalje osmehivati iskrenosti te neće biti. Onda moja omiljena empatija, jel? Pošto već sa osjećanja nema, onda imamo empatiju, jel? Ali empatija je nekako AI, ona je malo neko veštačko osjećanje. Kao i emocije u odnosu na osjećanje, nekako od kad smo počeli s emocijama i sa empatijama, nekako je sve manje dotičnog, to je onoga što smo mislili da te reči znače. Tako da u nekim stvarima izgleda kao da smo ruke digli ili... Tokovi stvari oko nas su takvi da ono što izbacimo na vrata, često nam se vrati kroz prozor. I očekujući da ćemo da rešimo neki problem, preduzimamo staru ili novu, ali staru taktiku, koja je primenjiva u nekim drugim situacijama, recimo u romskoj situaciji. Tako da ne postoji danas, u tom smislu, barem najčešće ne postoji. Ili nije u pitanju, da kažemo. Naime, šta? Prosto, nešto će se rešiti tako što ja o tome neću razmišljati uopšte. Neka vrsta dečije magije. Da nešto nestaje ukoliko ga dete ne vidi. Ono zatvara oči ili okreće leđe. I onda vidimo kako je i zatvaranje oči i okretanje leđa postalo nešto tako uobičajeno kod odraslih, da čini se da mnogi nisu prevazišli, da kažemo, prvobitne nagonske sklonosti, barem ne u meri koja je to čoveku potrebno da bi bio čovek. Dakle, tu smo već prešli u onu manjinu koju sad možemo da delimo, znate, 1% od 1%. Da. 1% od 1%. 10 promila. 10 promila se nalazi u situaciji da može donosi odluke.
pošteno govoreći, neki ljudi koji je vrlo poštujemo ovaj, govore da prilike 10% ljudi je u stanju da donosi odluke, ali ja uopšte ne mogu da shvatim tako nešto. Ovaj. Zašto neko naprosto ne... Pa sad i oni koji su nekako na neki način zaostali, koji ne donose odluke, oni doneseći odluke izgleda kao da ne donose. Oni donose tradicionalne odluke, običajnostne odluke koje više nisu običajnostno u smislu da a priori važu čitavom narodu, nego samo u okolini čoveka koji, o kome je slučaj ovo. Te kako u mnogim okolinama vidimo da važi ovaj zatvaranje očiju, okretanje leđa, ovaj, tako vidimo i da je, da i to naprosto nije ovaj prevaziđeno kao ni kao način ni kao da kažemo ponašanje koje bi se inače smatralo nerazumno. Ovaj. Doista nerazumno je smatrati da će čekanjem Godoa bilo što da se dogodi. Ovaj. A to je otprilike to, i tom čekanju Godoa potpuno i dolazi da izražuje čekanje samo, a ne ono što ne čekamo, nego zapravo vas da odlažemo. Temećemo čekanje Godoa između nas i onoga što bismo trebali sami da učinimo. Doista, ovaj, čitav problem nekadašnji ovaj, takozvanih revolucionara je bilo kako zapridobiti tu simpatiju masa. Jel? Kako da, tada kad su mislili da je čovjek neko ko se bavi u stvari, ko se ponaša prema svojim interesima, tada su verovali da onog trenutka kad čovjek spozna svoje interese, pa, ovaj, počne opet da se ponaša prema tim interesima, to jest menja nešto u odnosu na vreme kad da kažemo, svoje interese nije spoznao. To se tako događalo ovaj, do negde kraja 19. veka, onda da smo u 20. veku shvatili da nismo ni gazdu u svojoj glavi, jel, to je da ne samo da se nismo dokopali spoljašnjosti ili onoliko moći koliko smo želeli, nego nismo ni gazdu u svojoj glavi, jel, neke stvari iz nas govore, želili to mi ili ne, jel. To izgleda prosto da je na neki način ovaj... I sad zanimljivo, posebno u Srbiji to čekanje Godoa, to, ta osobina anestezije i to odsustvo želje za obrazovanjem proizvedeno nekako još u socijalizmu. Svakako bi tvrdio samo dosovce zato što nam škole ne valjaju, grešio bi. Dosovci su naravno sjebali poslednje ostatke onoga što je u školama valjalo, ali ovaj, ni sama ta škola nije pravila nekakve, pa neću da kažem intelektualce, nego ljude koji su samosvojni, kaže, koji bi stajali za te prosvetiteljske ideje, im je hrabrost da se služiš sobstvenim razumom. Nego su većinom pravili aparačike, ovaj, tako što se... Tako što prvo ne smiješ da se buniš protiv nastavnice, onda ne smiješ da se buniš protiv onog jačeg dečaka, ovaj, jer si pička u duši, ovaj, ili ne znam kako se zove. Proizvodili su se kako oni koji su valjali, eto, od prostog treninga, zato što je trening nešto važno, ovaj, tako je bilo i zapravo vrlo loše i egzistencijalno živeti među tom istom decom koje su i tada bila dobra ili loša ili tako kakva su deca, ne drugačije. Ali tu je taj problem, ovaj, tu je taj problem tih socijalističkih generacija koje su zapravo prve, ovaj, da kažem, povukle tepih nekom ispod nogu svima nama, jel, ti koji su smatili od vajkada da oni mogu samo da se rode, jel? I da onda samo kad završe neki fakultet, ovo te i odu u inostranstvo. Tu je ovaj, ta samoživost koja je zapravo se rodila na osoben način, iako je samoživost kao tako preuzimala, da kažemo, karakterni oblik čoveka u tada savremenom svetu, pa i nama sada u savremenom svetu.
Naravno, to, ta narcisoidnost savremenog čoveka ne samo da nema veze sa nekakvom primarnom narcisoidnošću koja bi se odnosila na to da nije sebično sve što možemo da uradimo za sebe, nego da kad kažemo da je nešto sebično, da tome dodajemo taj predznak da je to nekakav suvišak u odnosu na nešto drugo. Dakle, tu su generacije koje su na neki način još uvek bile manje, još ne toliko iskvarene od svojih roditelja, te su nekako rešavale napor školom tako što su bar pristajali da eto tako budu dobri, vrlo dobri, nekakvi traljavi ili već bilo šta, i da onda oni koji su možda najgori među nama, ne samo u školi bili, nego i ovako se nisu ni za te interesovali, ipak dobili nešto što je bilo nekakva kultura, to nešto da si znao otprilike koje je zemlje glavni grad, je li Evropa, Afrika, tamo, ne znam, Azija, Amerika, svi su znali to. Nešto čemu se mi približavamo da budemo idioti, kao geografski idioti, kao Amerikanci, da osim Sjedinjenih Američkih Država mislimo da čitav svet ne postoji, da je Srbija deo Sibira, da je Ukrajina deo nekog kraja, ne znam kog, ili u svakom slučaju bez sposobnosti da je ja nađu na karti. Onda zapravo još dalje promovišemo to antiprosvjetiteljstvo na kome, kao što vidimo, insistira Đorđe Soroš, jer što su gluplji, teže će da, da shvate šta im se dešava, a ništa se ne dešava, jer niko ništa ne shvata, što bi rekao koja, i kad se dešava nešto, najbolje je da ništa ne shvataju, jer misle da se tada ništa ne dešava, a njima se dešava. To su svi oni koji su sasvim apolitični, koji nemaju nameru bilo što da čuju, i tako dalje, najbolji su spotovi, tako da, serijice, to, i onda ideološka pokrivka od ili jednih vesti ili nijednih vesti, najčešće ako si sasvim od nijednih, I onda hoćemo nešto. Čak i ovi koji prate vesti već odavno imaju svoje pozicije koje su zadržali još od rane mladosti. Vidimo ove nesresnike sa protesta u Beogradu. Evo kako su, barem ove stariji, kako su pre 24-5 godine. Da. Neke stvari bi svojim tokom. Dakle, kada su pre tog vremena u svojoj mladosti odlazili na nešto, verujući da kao rade nešto dobro, a zapravo znajući da su se i sami zajebavali. Odnosno, više su samo na zezanje. Još uvijek se sećam svojih sestara, od kojih sam očekivao da mi objasne nekada šta je to bilo tako važno 68. Čuo sam da su učestvovali. Šta je to bilo? Za šta su se to ti studenti tada borali? Sasvim imao nekaj 13-14 godina kada su mi objasnili da su se oni samo tamo dobro zezali. Šima, to je bilo ludilo, gomila sveta. I onda su dobili 68. nasad. Samo što je ovog puta uspela 2000. godine, jel? Doduše ne preko protiv, u svakom slučaju protiv države, kao i 68. jel? I u svakom slučaju ni tada ne shvatajući šta se to dešava, čak i oni koji su bili u rukovodstvu poput Mičuna, poput raznoraznih, da ne pominjemo ime, čak i oni koji su o tome svedočili, da ne pominjemo Vladu Revoluciju, te likove koji su iskreno i verovali, pa najebali. Mi zapravo smo dobili posle toga 32 godine da imamo novu jednu takvu revoluciju koja je nekoliko godina ranije krenula sa univerziteta, i da je se to činilo zanimljivo, jer evo došao je Godo. Pazite sada, 68. još nije došao, jer oni su hteli navodno
više komunizma, znajući sami da su neiskreni u svojim željama. Takvi su i ovi danas, jel tako, to jest oni pre 23 godine, ali još uvek sa tragom vere. Danas ne uspevaju da naprave ništa ozbiljno, zato što svi vide da oni vere nemaju i svi znaju zašto rade to što rade. Te oni slučajni prijatelji koji imaju još neke koristi od toga, nekako se privale tu, ili, i dođu ovi koji se sećaju sebe pre 24 godine. Jel? Verovatno su tu oni posle dolazili ti 68-aši, kao što smo svesni, Vesna Pešića, Nebojša Popova i tako dalje, Miću na 90-ih godina demonstracije, nekako da ponove taj greh. Skoro istočni, jel? I onda sada teraju svoju decu da to isto rade, i sami odlaze na to isto kad već deca neće, da se sretnu, da se vide sa starim poznanicima, da ovog puta nije Ustina Milošević nego Vučić, ili da, pri čemu im se vođe kriju, a onda viču da su organizatori, a mi smo svi kao budale, pa ne znamo. U svakom slučaju, ovima Gordo nikako da dođe, sve što rade, ne uspevaju da dignu svoju smrdljivu revoluciju u ovoj zemlji, to bi doista bilo nešto tako, ako bi se dogodilo. I čini mi se da su ljudi malo već provalili da je to nekako drugačije. I opet kažem, neki ljudi možda manje čekaju Godoa, nekim ljudima koji zapravo to radim, jel? Zapravo danas vide kao i prosperiram, jel? Možda im perspektiva deluje više, bolje, jel? To je ta materijalna perspektiva materijalnog života, koja kaže imati krovnu glavu, imati šta jesti, kao da se život tu završava. A to je zapravo tek podloga da bi se stvorio prostora za onaj dublji život, duhovni život. Ne tek onaj koji će, makar kako redovno, da ode i iz formalizma, koji nedostaje na njegovoj priči o svetu, da ode na 5 minuta u crkvu, nego da ode i da se zaista otvori, i na tome sigurno mu treba više vremena, tako da nemaju mnogi luksu za sebi to da čine, a mnogi prosto i ne žele, prosto su, čak i ako govore da su vernici, zapravo najobičniji bezbožnici, mislim, koji jednako tako lažu, jer kad bi bilo onoliko vernika koliko ljudi kažu da su vernici, to bi bilo jako lepo, ali to nije slučaj, prosto se mnoge stvari ne bi dešavale, jel, ili bi se dešavale u meri u kojoj bi bilo sramota. Vidimo da danas bahaćenje nije sramota, nego naprotiv, kako su nam prenele divne generacije iz vremena socijalizma, kurčenje je postalo glavna srpska osobina, to s pokrićem ili bez, je prosto ultimativno važno, da svaka somina koja je nešto izborila riče kod Tarzan duže vremena nego što je to stvaralo, i tako dalje. Bilo kako, oni su ti koji, čak i ti koji čekajući Godoa, više bivaju jedan, da kažemo, sloj, nekakav sanitarni koridor za one koji čekaju Godoa u odnosu na one koji zapravo, pa ne možemo da kažemo, povlače poluge moći, ali niko ne povlači do te mere poluge moći da bi mogao da celim svetom gospodari, ali gospodare nekakvim delovima, i gospodare na neki način. To je velika bolest, i bojim se da je Niče bio pravo da ćemo čekati još, pa, možda do kraja ovog veka, da taj nihilizam nestane.